Znam kako je kad osjećaš da više ne možeš, jer i ja sam danas bio tu. Znam kako je kad ti se svet uruši u tišini, kad te niko ne pita kako si, jer misle da si jak. Kad nemaš više snage ni da objasniš, a kamoli da se nasmeješ onako iskreno iznutra. Znam kako je kad ne veruješ ni sebi, kad misliš da je gotovo, da si promašio sve, kad te boli ono što nikome ne možeš da objasniš. Ali slušaj me, upravo tada kad si dole, tu ti raste snagu koju nisi ni znao da imaš. Nekada ti ide, nekada te svi tapšu po ramenu, nego sada. Sada se stvara ono što ćeš postati. Znaš li koliko puta sam i sam pomislio da stanem, da dignem ruke, da pustim da sve ide bez mene, ali nisam. I znaš šta? Danas sam ovdje da ti kažem da ni ti ne smeš. Možda danas ne znaš gdje ideš, možda ne vidiš put, ali ne moraš da vidiš ceo put. Samo napravi jedan mali korak, diši, podigni glavu i samo kreni. Jer ako danas izdržiš, samo danas već si pobedio i sutra ćeš moći još malo više i onda više nećeš biti onaj što je pao, nego onaj što je ustao uprkos svemu. Ustani. Ne zbog toga što moraš, nego zbog toga što zaslužuješ da ideš dalje. Jer tvoje vreme tek dolazi. Ako danas boli, znaj da sutra ima smisla samo ako nastaviš. Ustani, ne zbog drugih, nego zbog sebe.